nego od 5 minuta, verovali ili ne. Nemam šminku, ništa kako bi se mogla da radi, došla sam da ispoštujem svoje prijatelje, stvarno, a samo sam telo vode, a glavu i dugo sam u krevetu i dalje nisam ustala još. Što si radila noća spasila? Išla sam malo u grad, verovo ili ne, i ja posle 100 godina došla mi je prijateljica, malo smo izašli iz opusta. Kako je bilo u grad? Ludo i nezaboravno, ništa ne znam. Imate li frajeri, muškarci? Ne, daleko bilo, mene to ne carim uopšte. Daleko nisam iza sebe, ne gledam nikog sa strane, ko se tu nađe, jedan da će pažu. A kad bi se neki tim dopao, to je za ovaj masaž, što bi se poslala flašu kuće? Pa, nemam probu, ja jako sam dala, to je tačno, ali nemam probu da pošaljem, tačno sam htjela da kažem, da pošaljem piće, ali ne obraćam pažu. Kažem, muškarci. Kad izađe, bavi se repertoar. Bila si u Americi, da li je to stavljen Kim Kardashian? Si pohvatala neke cake svetske zvezde? Pa, znate kako. Ja ne volim da kopiram nešto pretarano, pogotovo mislim Kim, to mi je banalno. Kopirati Kim, kopira mi se cijela planeta, moja pameti. Ali moram priznati da ove naočare, i još par nekih tih Balenciaga koje su sad eto moderne, koja je ona promovisala, ja sam zaista najveći fan. Tako da jedno sam čekala priliku da stavim ove naočare zapravo i da svi budete tu i to je ta svečana prilika kada sam ja sada dan posle izlaska. To je prilika. Da. Koliko koštuju te naočare? Koliko koštuju? Pa... Da se budu reći u stavu, tako ćemo reći. Koliko često izlaziš u grad? Uopšte ne izlazim, zapravo ne volim da izlazim, gotovo da kažem ovdje u Beogradu, jer sam stvarno preumorna i meni je najveći luksus krevet, ja to stalno ističem i stvarno su kućni tim i baš me je teško natrati u grad, to se stvarno promijenilo. Dakle, sam bila mlađa, bilo i drugačije, sada sam juče izašla i ko zna kada ću. A kako voliš da provodiš slobodno vrijeme, van muzike? Slobodno vrijeme provodim tako što maštam i fantaziram. Što je najgore, počela sam te fantazije sada i da ispunjavam. A šta, o čemu maštaš? O mojim novim projektima, sportovima, vizualnim identitetima, da u zvuku, albumu i tako. Hvala Bogu, udara me na tu kreativnost i tako dalje. Mislim da će ovo biti dobro za sve nas. Jesi bankrotirala u Americi? Čuli smo da si potrošila sve pare na shopping. Blizu sam bankrota, bankrot i nikad bliži, moram priznati. Ali nećemo kukati, bitno je da se ne pija odbiljače, tako da ja trošim, meni se daje na drugoj strani, tako da to je jedan sladak. Na šta najviše trošiš? Na šta najviše? Pa sada ulažem da u da kažem i da. Mene očer sam mogla bi stvarno sad u posljednjih par mjeseci bilo onako široka.